Usvajanje posebne rezolucije o Srebrenici presuda je celoj Srbiji. I zloupotreba ljudske patnje i tragedije u političke svrhe. Vaspitana sam u duhu tolerancije, bez mržnje prema bilo kome. Ne pristajem na poniženja, ne pristajem na lažne optužbe. Zločinci imaju ime i prezime. Ne može ceo narod da bude odgovoran. Neću da nosim žig tuđih nedela. Mogu svakome da pogledam u oči. Zloupotreba reči genocid zamagljuje njen pravi smisao. Mogu da budem kriva i odgovorna samo za ono što sam učinila. Protivim se usvajanju posebne rezolucije o Srebrenici. Protivim se prekrajanju istorije. Donesimo jednu rezoluciju kojom ćemo osuditi sve zločine na prostoru bivše Jugoslavije. Pokažimo poštovanje prema svim nevinim žrtvama, ma koje vere i nacije bile.